profesorka, recite na vaša ocena ovogodišnjeg sajma i šta je to što se vama dopalo? Ovako, radujem se svakom sajmu. Ovo je prava prilika za sve nas i za učenike da kupe ono što će biti ujedno i njima i od koristi. To su pre svega evo knjige Dostojevskog, imamo i stručnu literaturu koja će pomoći učenicima da pišu, a svakako praznik za sve nas, za našu dušu. Posebno izdvajam i gostovanje večeras koje je profesor Deretić ima u ovoj sali i otvorio je sajam naš dobitnik Ninove nagrade. Zaista prazni za sve Piroćance. Recite nam koliko je važno za mlade ljude i zašto učenicima preporučujete da čitaju? Progovori da ti kažem ko si. To je onaj moto koji treba da prati sve nas.